Pa evo, u Partizanu se trenutno dešava nešto što bi veliki Bora Čorba nazvao rasprodajom bola. Znači, prodaju se oni igrači koji su nas bojali, koji su dobro igrali, koji su loše igrali, ali ja sam gledao dva zanimljiva intervjua. Kod Viška sam gledao Zvonka Živkovića, a negde na N1 sam gledao Prekija, Dževada Prekazija. I to je baš onako ostavilo utisak na mene, pa želim da podelim sa vama neke utiske i ono što sam čuo. Pre nego što krenemo na video, like, veliki like, podelite video da svi vide, da čuju to što mi radimo, jer ovo radimo zajedno. Ne radim ja sam, bez vas bi bio niko i ništa. Tako da, ostavite komentar i idemo na video. Ovako, prvo da kažemo, to je rasprodaj bola, Partizan prodaje Severinu. Sad ćemo da čujemo šta prenose varoški mediji. Prenose da Severina ide da peva kod bivšeg trenera Zvezde u Makabi Haifu. I za koliko love, šta kaže, opa, 1300 i 1500 evra, a? A Partizan će zaraditi na njemu 900.000, dakle 300 po sezoni, levo, desno, nemam pojma. Kaže, kako Juan javlja, Holandjanin čeka trogodišnji ugovor kojem će zaraditi ukupno 900.000, dakle 300.000 po sezoni. Partizan će, tvrde neki, na ime obeštećenja pripasti suma 1300 i 1500 evra, da, to je ok. Znači, to je rasprodaja fronsli koje su ostale od Partizana. A sad da pređemo na ovo, gledao sam kod Viška Zvonka Živkovića i tako je divno pričao, malo o svojoj karijeri, ali više, veći deo emisije pričao o tome šta fali današnjem srpskom fudbalu i šta treba uraditi. To je predivno. Znači, 5-6 puta je spomenuo marketing, a ovde niko ne spominje marketing. Ja uporno pričam o marketingu i kažem marketing, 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 marketing. Nama fali marketing, jer da bi prodao nekog igrača, on prvo mora bude kvalitetan. On bude kvalitetno treniran, kvalitetno naučeno pismenjem fudbalski, mora bude talentovan. Ali da bi zaradio dobre pare na njemu, treba ti marketing. Taj igrač mora da izađe, da igra prvo dobro domaću ligu, pa da izađe u Evropu, da bude na marketu dobar i na kraju taj igrač mora da ima jednu oko njega, jedan marketinški pool koji će da ga promoviše, koji će da ga gura, da bi ovaj mogao da bude vidljiv strancima. Tako da, i šta je još Zvonko Živković pomenuo? Pomenuo je, pričao je o fizičkoj kondiciji. I onda je pomenuo kako sadašnji moderan ovaj fudbal se zasniva na tome da se sve vežbe fizičke kondicije sprovode sa loptom. Tako da ujedno i fizičku kondiciju vežbaš, a ujedno si i treniraš. Taktički učiš igrača da dobro barata sa loptom. A kaže, nekad si ono, kažu ti, evo ti ovo brdo, trčiš tri puta do njega, silaziš i onda vežbamo nešto sa loptom. A sad je sve u radu sa loptom. Tako da je to fantastično, ali to kod nas niko neće da primenjuje.
mi smo, što se tih stvari tiče, mnogo, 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 mnogo zaostali. A onda sam uzeo da gledam Prekija. Preki je također legenda Partizana, igrao je u timu sa Zvonkom Živkovićem, sa Manceom. Tu je i Fahrudin branio. Tako da to je jedna od ovako, igrao je Moca Vukotić. Znači to je jedna od najboljih ekipa Partizana u svojoj dugogodišnjoj istoriji. Igrali su prilično dugo zajedno, tako da on je potpisnik ovog apela o kome sam pričao. Znači, isto on kritikuje rad u akademiji. Partizanovi kaže, nema ni A od akademije. Znači, tako da, on je potpisnik tog apela, tvrdi kako je loše u Partizanu, kako se loše radi, tako da, kaže, ne vidi ništa, kaže, u Partizanu više nije situacija crno-bela, nego samo crna, i to ne crna, nego garava, nikakva. Tako da je potpisnik apela spreman je da uđe da radi u Partizanu, znači da radi u korist Partizana, bez ikakve koristi svoje lične dobiti, tako da, Zvonkice, prijatelju, i ti Preki, brate rođeni, tu smo da se borimo. Svako u domenu koliko može i koliko zna. Mi navijači na stadionu i van stadiona, ovako snimajući ove neke priloge i neke svoje reakcije i svoja mišljenja, ostali vi koji imate i veće iskustvo i veće ime, vi da se borite na drugi način kako znate. Ta borba mora da rezultira i smenom uprave i čišćenjem Partizana i stvaranjem jednog potpuno drugačijeg, redefinisanog novog kluba, fudbalskog kluba Partizan. Jel zapamtite? Za druge se navija, samo se Partizan voli. A sad, like, komentar, podijelite ovaj video da vide i drugi i recite šta mislite o ovome. Ostavite komentar dole, recite šta mislite vi. Da li bi igrači poput Zvonka Živkovića i Dževa Deprekazija mogli da pomognu Partizanu i kakva su vaša sjećanja na tu jednu zaista zlatnu generaciju Partizanovih momaka? Pozdrav!